Dobar dan, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Dobar dan. Mi ćemo danas ugostiti Filipa Jovanovića iz lokalne fondacije Niš. Pretpostavljam da znate, njihov treći konkurs je završen. Ovih dana su potpisani i ugovori. 14 projekata ili 14 ideja će se realizovati u narednom periodu, a to sve će u svakom slučaju, neću reći pre svega ulepšati naš grad, ali prosto znate o čemu se radi. To su neke ideje formalnih i neformalnih grupa građana koji žele da srede nešto u svom komšiluku ili pokrenu neke kulturne događaje, sportske događaje. Svega toga će biti ili je bilo i na ovom konkursu. Kažem, ukupno 18.000 evra, malo sporta, malo kulture, malo uređenja grada. I to će biti realizovano u nekom narednom periodu. O tome ćemo mi danas pričati. Oni ovih dana pokreću i nove licitacije putem Facebooka. Znate da su imali javne licitacije i tu se skupljao novac za sve ove projekte, a više detalja o svemu tome čućete u današnjoj emisiji. Dobro nam došli. Sigurno, lako i zabavno. Bezbedan prostor za najmlađe uz specijalni daljinski. E.ON paketi. 15 meseci u pola cene. Samo uz SBB. Nagrađivani E.ON box koji svaki TV pretvara u smart TV. E.ON paketi. 15 meseci u pola cene. Samo uz SBB. To može samo Total TV. Šta? Da ti nabaci akciju 12 meseci vrhunskog sporta i zabave za 899 dinara. A tu je i Pink paket promotivno na 24 meseca uz ekstra ili premium paket. Uživaj u svemu u ovome na dva televizora, bilo gde u Srbiji. Ili na više uređaja uz E.ON aplikaciju. Total TV. Bomba! Niš Film Jazz Festival od 5. do 14. augusta. Niška tvrđava. Nastupaju Al McKees, Earth, Wind and Fire, Julian Marley, Yellow Jackets, Natasha Atlas, Kirk Lightsey, Magnifico i mnogi drugi. Pokrovitelj Grad Niš. Karte tickets.rs. Filip Jovanović ispred lokalne fondacije Niš, naš i vaš gost. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan, hvala na pozivu i veliki pozdrav za sve gledalce. Da, završeno potpisivanje ugovora prethodnih dana, 14 projekata ukupno ili 14 ideja odobreno u trećem konkursu i ajmo da kažemo šta će se sve raditi u našem gradu. Da, mi smo relativno skoro završili taj formalni deo koji se tiče potpisivanja sporazuma sa grupama koje smo podržali na ovom konkursu i to je sada sa tih 14 ideja smo došli do ukupnog broja od 29 inicijativa naših sugrađana koje smo podržali na ukupno 3 konkursa i stvarno će ovog puta biti raznolikih ideja. Od sporta do razonode imat ćemo i neke kulturno-umetničke program, imat ćemo naravno ono što je uvek zanimljivo uređenje grada, tih međublokovskih prostora, uređenja dvorišta ispred stambenih zgrada, imat ćemo neke jako interesantne projekte iz oblasti kulture, pa eto možemo ako da krenemo redom i da ih sve pominjemo, opet ćemo sigurno nešto izostaviti, ali ono što je nekako najvažnije je da mi stvarno dobijamo ogroman broj prijava za svaki konkurs. Koliko ih je bilo sada? Mi smo imali sada 44 predloga i računajući ona prethodna dva konkursa, to je već ukupno 139 ideja koje smo mi dobili. Ono što je posebno važno je što kod nas mogu da konkurišu i ljudi koji nemaju svoja registrovana udruženja, neke formalne organizacije, već mogu kao grupa od troje komšija, prijatelja, saradnika da predlože neku ideju da se okupe i da dobiju našu podršku. Dobro, ovoga puta su ipak, s obzirom na to da je više novca bilo, 18.000 evra ukupno će biti, da kažemo, ide podeljeno. Ovoga puta su to bile, da kažemo, udruženje, odnosno formalne grupe, jel? Da, više projekata smo dobili od tih formalnih grupa, ali ćemo također podržati ovog puta i 5 neformalnih grupa.
Mene nekako lično i ceo naš tim posebno raduje što smo uspeli da celu ovu našu priču nekako postavimo da bude funkcionalna i da se ljudi za to interesuju iz različitih krajeva grada. Jer naša ideja jeste bila od samog starta da podržavamo te kreativne inicijative na teritoriji svih pet gradskih opština, a nekako smo pokušavali kroz sve ono što radimo da malo razmrdamo i selo i ljude koji žive na selu, da oni predlažu inicijative, zato što smo naravno primetili da nema dovoljno aktivnosti, da nema dovoljno sadržaja u različitim seoskim sredinama i dobili smo stvarno kvalitetne projekte. I ona prva dva konkursa, recimo ono što nam je bilo posebno zanimljivo, to je prošle godine urađeno, mladi iz Gornje Studene su se okupili i rešili da srede svoj dom kulture i igralište ispred toga tog doma kulture, postavili koševe, sredili su i to sada zaista drugačije izgleda. Oni će već evo i ove nedelje organizovati još jednu akciju, imaju taj basket 3x3, tako da su nastavili i nakon te naše podrške da organizuju događaje. To je negde najvažnije, dakle oživi nekako ceo taj kraj kada se tako nešto uradi. Naravno. To zaista nije velika stvar, ali prosto i nije ni mnogo novca uloženo, ali je pre svega bila dobra ideja, dobra volja tih mladih ljudi i vratili su u život to nešto što možda nije bilo neko vreme prisutno. Jel? Sad im je verovatno mnogo lakše i da se organizuju i da se okupe i da razmenjuju ideje i da prosto organizuju nadalje neke akcije. Da, i da imaju gde da provode vreme, zaista, jer u tim manjim mestima prosto nema ni previše sadržaja i uglavnom su mladi generisani ka tome da idu u grad, nažalost, ali su ovo dobre prilike da se nešto pokrene i ti ljudi su, mladi ljudi, kažem, svi imaju po 20 godina, rešili su da obnove taj dom kulture, da onda jednu po jednu akciju nakon toga realizuju, da okupljaju dalje svoje sugrađane, prijatelje, drugare i da ta priča živi. Kada sam eto već krenuo da pričam i o selu, prošle godine smo takođe i u prvoj Kutini podržali rekonstrukciju doma kulture i on je sada sređen i potpuno drugačije izgleda. Naravno, ne samo uz našu podršku, već i uz energiju ljudi iz tog udruženja Etno Čarolija koja je realizovala inicijativu, ali naravno i uz podršku drugih i partnera i saradnika, i to je recimo sređeno. Onda eto, prethodne, da napravim malu kao rekapitulaciju onoga što smo radili prethodne godine, otvorili smo i oslikali zapravo dva velika murala u gradu. Jedan je ovde u blizini Niške televizije, mural u čast Dragiši Stankoviću Čeliku. U Jagodin Mali smo takođe oslikali jedan lep mural, odnosno grupa koja je to predložila i uradila, mi smo podržali, ali nekako volim uvek da govorim mi, zato što i sve ove ideje koje podržavamo nekako doživljavamo uvek kao svoje. Jer i mi na neki način u tome učestvujemo. Cilj nam jeste da radimo na razvoju grada kroz različite inicijative. Bilo je stvarno i nekoliko lepih uređenja dvorišta ispred stambenih zgrada. Otvorena je jedna ulična galerija, zaista specifična ulična galerija u Balkanskoj ulici. Imali smo dosta toga što je zanimljivo. Malo smo se okrenuli, bili i ka sportu, pa smo pomagali i malim fudbalskim klubovima u malim mestima da u svojim lokalnim sredinama neke akcije pokrenu, da opreme prostorije kako bi one bile funkcionalni i da mogu da ih koriste i neka druga udruženja, ne samo fudbalski klubovi. Tako da ćemo sa tim nastaviti i novom konkursu. Došli smo eto do tog trećeg konkursa i s obzirom na to da smo imali već veliku podršku i građana i kompanija koje se sve više interesuju za to da nam pruže podršku, obezbedili smo značajna sredstva i mi smo ovaj treći konkurs raspisali bili u maju i opredelili smo tu ukupno 18.000 evra za formalne i neformalne grupe građana u Nišu. Konkurs je tokom juna, krajem juna zapravo zvanično i završen. U julu smo potpisali ugovore i ljudi sada polako kreću sa realizacijom. Neke aktivnosti su čak jednim delom unapred i završene. Recimo, imamo sjajnu ideju koja je pre desetak dana realizovana u Nišu. Jedna neformalna grupa koju čine uglavnom glumci iz Narodnog pozorišta je rešila da organizuje predstave not. Grupa Prazan prostor, koju smo zaista onako sa velikim zadovoljstvom podržali, zato što je to jedan drugačiji vid kulture, jedan alternativni sadržaj, nešto zaista neobično za Niš. Oni izaberu neki prostor u gradu. Ovog puta su radili u Tvrđavi, u parku
Marku Čajir, imaju već unapred spremljen scenarij o predstavu i nastupaju na javnom mestu, a slučajni prolaznici su gledaoci. Dakle, nema nekog posebnog okupljanja, nema numerisanih mesta ili stolica, niti zakazivanja, već jednostavno izvedu predstavu na otvorenom, a svako ko se nađe tu u blizini može da prati i to je sjajna stvar. Takođe imamo jednu fenomenalnu grupu koja se zove MED, to je udruženje koje je relativno skoro krenulo sa radom i oni su rešili da pokrenu e-letnji klub na prostoru bivše elektronske industrije i ideja mi je bila da ožive taj jedan prostor, da to bude mesto opet alternativnog okupljanja gdje će oni organizovati koncerte, izložbe, različite druge, možda i filmske, pozorišne predstave, da se tu ljudi praktično okupljaju. Oni su već nekoliko koncerata organizovali i to je, kažem, već dve ideje su ozbiljno krenule da se realizuju, a da projekat, odnosno da ovaj naš novi konkurs zapravo još nije ni zaživeo. Dobro. E sad, tu ima i sporta, ima i kako da kažem, uređenja prostora, ajde, i takve su ideje bile, jel? Jeste, da. Kad je reč o uređenju prostora, imaćemo i Eko Gerilu, grupu koja je rešila da, zapravo koja je dosta aktivna već u Nišu neko vreme, i oni su rešili da opet dvorište ispred jedne stambene zgrade urede. To podrazumeva sadnju nekog cveća, biljaka, postavljanje ograde i da generalno taj prostor lepo urede, da bi bio nekako i prijatniji i za stanare, a i generalno za sve prolaznike i komšije koji tu dolaze. Imaćemo jednu zanimljivu akciju takođe i u selu Lalinac, gde će Udruženje Južna Morava praktično srediti taj prostor priobalje Morave, gde će takođe to opremiti nekim mobilijarom za decu, postavit će opet i tu i neki letnjikovac, onu čuvenu pečurku, i sredit će taj prostor koji sada ne izgleda baš najreprezentativnije, ali kada to budu uradili, sigurni smo da će to jako, jako lepo izgledati. Takođe, ljudi u selu Vrtište će urediti česme u svom selu, koje su dugo, eto, i bile u nekom lošem stanju. Mi se nadamo da će nakon ove njihove inicijative sve to lepo zaživeti. Takođe, ćemo imati i jednu ideju koja je malo drugačija od onoga što smo do sada uglavnom radili, a opet se tiče na neki način i ekologije i životne sredine i zaštite onog prostora koje imamo. Reč je o jednom udruženju koje se zove Nature i oni će urediti ekostaze u Cerju, staze koje već postoje će srediti i pored toga će nove staze na neki način obeležiti, trasirati put i da prosto i to bude jedan lep prostor u Cerju gdje će ljudi moći da obilaze, da šetaju i da na neki način zapravo i ulepšamo našu životnu sredinu. Počeo sam sad ovako da nabrajam ideje, pa plašim se da ću neku da zaboravim, ali bit će verovatno vremena da pričamo detaljnije o svemu. Da, ima jedna vrlo zanimljiva ideja, to je, sad ćete me vi podsjetiti, Donje Trnava Park Familija, to je nešto što je mene zaista ovako, moram reći, oduševilo, ne znam kome je to palo na pamet, verovatno nekom od meštana, ali prosto to će biti zaista zanimljivo. Da, to je zaista jako interesantna grupa, oni su prilično aktivni u selu Donja Trnava i ta grupa koju su neformalno nazvali Trnavci je već dosta bila aktivna na nekom ponovnom podizanju tog fudbalskog kluba koji je dugo bio u jako lošem stanju i oni ni sada nemaju ni dovoljno uslova za rad i funkcionisanje, ali imaju neverovatnu energiju. I oni su se pre svega okupili oko fudbalskog kluba, pa su to onda rešili da proširi na neke druge aktivnosti. A jedna od njihovih aktivnosti koju ćemo i mi sad podržati jeste opremanje tog parka u selu, gde će biti postavljena jedna velika tabla sa popisom stanovništva, ali na jedan malo drugačiji način bit će popisane sve porodice ili familije u tom selu po nekim nadimcima, jer svaka familija je u selu prepoznatljiva po nekom svom nadimku koji se prenosi sa generacije na generaciju. To nije tipično samo za to selo, već postoji u drugim mestima, ali su oni rešili da to na neki način popišu i da to bude javno dostupno. Napravit će jednu veliku tablu, srediti park, ograditi taj deo i to će lepo izgledati sa tablom, a jedan deo tih sredstava koje smo mi odobrili će biti iskorišćeni za obnovu prostorija tog fudbalskog kluba koji se podiže i koji, eto, napreduje, kažem, pre svega energijom tih mladih ljudi. Dobro, imamo sada i nastavnike iz osnovne škole
čegar koji su se organizovali da nešto srede u, da kažem, dvorištu škole, jel? Jeste, da, nastavnici su nam se javili, grupa mi se zove Edukatori iz osnovne škole Čegar, oni će srediti dvorište u školi, jel, školsko dvorište, ideja im je da postave klupe, da još dodatno urede prostor i mislim da će to jako lepo biti. Nama je drago što imamo prostora i mogućnosti zapravo da podržimo najrazličitije moguće ideje i projekte, da nam se javljaju ljudi i koji imaju svoja formalna udruženja, ali koji čine neformalne grupe i stvarno od kulture do sporta, do tih nekih edukativnih programa i obrazovanja, dosta toga je već ostavilo značajan pečat, a mi, eto, podsjetit ću, radimo tek nešto više od godinu i po dana, još uvek za sebe možemo da kažemo da smo mlada organizacija, ali opet smo, rekao bih, bez lažne skromnosti ostavili pečat u ovom gradu i stvarno uradili neke interesantne stvari. Da. E sad, da podsjetimo kako to sve funkcioniše. Tu su licitacije, tu su donatori, jel? I to je sve transparentno. Vama poklanjaju i slike, i fotografije, i knjige, i CD, i dresove i patike sportisti, jel? Vi se njima obraćate, oni vam to doniraju, posle toga to ide na licitacije. Imali smo, sad ćete me vi podsjetiti, 3 ili 4 javne licitacije su bile i tu smo, i tu formu smo negde vratili u Niš, da kažem, pošto to zaista davno nije bilo, čini mi se, prisutno ovde. Dakle, da to sad pojasnimo i podsjetimo naše gledalce. Da, licitacije su jedan od načina kako mi prikupljamo novac, ali da se vratimo kao korak unazad, kako mi zapravo funkcionišemo. Suština je vrlo jednostavna. Mi kao lokalna fondacija prikupljamo novac od pojedinaca i od kompanija da bismo kasnije taj novac vratili lokalnoj zajednici kroz ove konkurse koje organizujemo za formalne i za neformalne grupe. Kad smo krenuli sa radom, to je bilo negde u vreme one pandemije i kada je sve bilo zatvoreno i kada prosto ništa nije moglo da se radi, ali smo mi rekli kao ok, to nama nije izgovor, nećemo da obraćamo pažnju na to, ajde da vidimo šta mi možemo da uradimo sami. I onda nam je jedna od ideja bila da organizujemo online licitacije na našoj Facebook stranici i u startu smo napravili negde spisak od 20 poznatih Nišlija, umetnika, glumaca, pevača, sportista i hteli smo njima da se obratimo, da im zatražimo neki njihov predmet koji će oni potpisati, nešto od svoje opreme, rekvizita i da mi to damo na licitaciju. I onda smo krenuli sa tim licitacijama, vrlo brzo su počeli da se javljaju ljudi iz drugih gradova, čak iz drugih zemalja i onda od te ideje da budu samo predmeti ljudi iz Niša smo značajno proširili priču. Imali smo do sada već 30 tih Facebook licitacija, 3 javne licitacije. Tu su stvarno bili neki jako interesantni predmeti. Veliko interesovanje, recimo, izazvao dres fudbalske reprezentacije Srbije sa potpisom selektora Dragana Stojkovića Pixija. Imali smo takođe kompilaciju grupe Kerber koja je sjajno prošla. Imali smo 2 puta nas je čak i kroz te akcije podržao i čuveni niški pisac Dejan Stojiljković, imali smo i knjige Miloša Petkovića, imali smo nekoliko umetničkih slika koje takođe izazivaju uvek lepo interesovanje. Trudili smo se da slike budu sa motivima Niša i koji god predmet mi da dobijemo, to stavimo na licitaciju, to bude nekoliko dana na našoj Facebook stranici i onda se ljudi jednostavno javljaju, javno, licitiraju u komentarima. Onaj ko bude u tom periodu dok traje licitacija dao najveću ponudu, taj predmet dobija, odnosno kupuje, a novac od toga ide u veliki taj naš zajednički budžet kroz koji kasnije podržavamo te projekte. Ono što je zanimljivo je da smo mi stvarno imali veliki broj predmeta koje smo dobili i onda smo i rešili da organizujemo te neke javne licitacije, jer nam se dešavalo više puta da imamo, uslovno rečeno, zalihu od 20 predmeta. Iako bismo svake nedelje puštali po jedan, a pritom nabavljamo i nove predmete, mi nikad ne bismo mogli sve to ni da prodamo. I onda smo rekli, ok, organizovat ćemo neke javne licitacije gde bismo odjednom ponudili po 15 ili 20 predmeta. I to je sjajno prošlo. Jednu licitaciju smo organizovali prethodnog leta u okviru ovog velikog letnjeg festivala u Niškoj banji. U aprilu ove godine smo imali u Narodnom pozorištu licitaciju i onda u junu još jednu licitaciju koju smo radili u saradnji sa Naučno-tehnološkim parkom i to je odlično prošlo. Tako da zaista mi prikupljamo novac kroz te različite kanale. Svako ko želi da podrži ovu priču, svako ko veruje u ideju da
treba da podržimo lokalnu zajednicu, može da nam se javi, bilo da je to pojedinac ili neka kompanija, i da na taj način zapravo postane deo cijele ove priče. Da, ali nije malo ni da neko od nas da i 100, i 200, i 300, i 500, i 1000 dinara. I uvek se negde o tome priča, pa posle toga nekako osjećamo da je to što je nešto urađeno zapravo pomalo i naše. Mislim, to je taj neki osjećaj kada dajemo novac za fondaciju, odnosno doniramo novac, i prosto to zaista mogu da budu i ne velike sume, jel? Da, i lično ja sam najsrećniji i bio bih najsrećniji da mi recimo imamo 5000 ljudi, pojedinaca, koji bi davali po 200 dinara mesečno. Da. Ne više. Ali da imamo ljude koji će shvatiti da je ovo naša zajednička priča, i to zapravo jeste nekako jedna od najvažnijih poruka. Mi ljudima od početka pričamo da fondacija ne pripada nama, koji operativno vodimo tu priču, već pripada svim građanima. I svako ko da neku donaciju, na primjer, od 200 dinara, ne ni više, ko da 200 dinara, imaće sutra pravo da kaže: e, ja sam zaslužan što je sređen neki park ovde u komšiluku, što je uređen neki prostor, što je podržana neka manifestacija u gradu. To jeste jednim delom i moja zasluga, jer sam ja dao neku donaciju, kakva god ona bila, ali ovo je zajednička priča. Neko će dati više, naravno od kompanija očekujemo i značajno više sredstava, ali lično najsrećnijih bi bio stvarno da imamo što više tih malih individualnih donatora i da cela ta priča raste. Pritom, za nas je jako bitno ne samo ta finansijska podrška, već da ljudi razumeju koliko je važno podržati lokalnu zajednicu. Mi često organizujemo događaje, potrebna nam je tu neka operativna podrška, tehnička, potrebni su nam kontakti, možda da dođemo do nekih ljudi sa kojima nismo imali ranije neku komunikaciju. Svako ko na bilo koji način učestvuje, svako ko kaže: ok, organizujete neki veliki javni događaj, hoću da vam tu budem podrška, da volontiram, da pomognem u organizaciji, šta god, sve je to uvek dobrodošlo, i ne mora niko da da novac, ali može na 50 drugih načina da nam pruži podršku. Da, ali u početku verujem da jeste bilo teško. Dok ljudi pre svega nisu poverovali u sve to, jer Nišlije vole da daju, ali vole, odnosno ne vole, nego jesmo negde sumnjičavi. I uvek se pitamo ma gde idu te pare i u čiju korist je to napravljeno i tako dalje. Mislim, prosto je to bio nekakav problem na početku. Danas, verujem, više nije, jer zaista to sve što radite jeste vrlo transparentno, svaki dinar se objavljuje, vidi se gde i tako dalje. Tako da ja verujem da sada Nišlije više ne sumnjaju, jel? Ne sumnjaju. Naravno, uvek će biti nekih negativnih komentara, od toga ne možemo da pobegnemo, ali ono što je najvažnije je da ljudi stvarno prepoznaju ovu ideju. Baš zbog toga što se trudimo da sve ono što radimo bude primetno, javno. Mi objavljujemo i na sajtu imena svih donatora, i kompanija i pojedinaca. Sve akcije koje organizujemo objavljujemo i na društvenim mrežama i na našem sajtu. Šaljemo o tom informacije medijima. Često smo tu prisutni u javnosti, na događajima, gostujemo i u medijima, i stalno to promovišemo. Evo, i ljudi upravo mogu da pogledaju i fotografije nekih od aktivnosti koje smo mi u prethodnom periodu podržali i realizovali. I stvarno nam je drago što se ova priča pokazala kao nešto što je uspešno, što vredi i u šta ljudi imaju razloga da veruju, jer ničim do sada nismo izneverili nečije poverenje. Podržali smo, kažem, do sada već 29 inicijativa, i jako je lepo. Ja sam nekad onako ponosan i volim da pogledam, iako sam to već video mnogo puta, ali da pogledam opet i fotografije i snimke, da pročešljam malo i društvene mreže i sve ono što smo mi uradili, jer mnogo sadržaja već tu ima, i stvarno smo pokazali ljudima da imaju razloga da nam veruju i da je ovo priča koja je nekako zajednička, jer nam je osnova svega ovoga da želimo da nešto uradimo dobro za Niš i za naše sugrađane. Jasno, da. E sad, licitacije narednih dana će ih biti još, to neće biti javne, nego će biti putem interneta, ali tu ima sad nekih zanimljivih predmeta, da njih pomenemo. Jeste, da. Evo, mi
ovo sada možemo i ekskluzivno da najavimo. Mi ćemo sutra, utorak, pustiti još jednu Facebook licitaciju posle malo kraće pauze, jer smo se u prethodnom periodu više fokusirali na konkurs i realizaciju nekih drugih aktivnosti koje smo imali, a sutra ćemo utorak pustiti, dobili smo poklon od Nikole Vranjkovića, njegov CD i knjigu sa potpisom, sa posvetom, tako da će se to naći na licitaciji. Naredne nedelje planiramo da bude dres našeg fudbalera i rođenog Nišlija Aleksandra Pešića, poznati kao Šilja, u nekoj široj javnosti. Tako da će i ta priča sigurno nastaviti i dalje. Mi već imamo dve spremne licitacije, planiramo još predmeta koji nas nekako čekaju i imali smo stvarno dosta zanimljivih predmeta. Malo pre sam krenuo da govorim i o tome šta smo sve imali, pa sam eto dosta stvari propustio jer mnogo toga se dešava i nekako ne možemo sve ni da pomenemo, ali između ostalog smo za neke licitacije obezbedili i potpisanu opremu i Novaka Đokovića, između ostalog, nije ni to. Je li to najskuplje prodato? Šta nam je? Imali smo, čini mi se, nešto Piksijevo i nešto Noleta Đokovića. Da, dres sa potpisom Dragana Stojkovića Piksija je prodat za 70.000, a imali smo majicu sa potpisom Novaka Đokovića, njegova majica koju inače nosi na treninge, na takmičenja. To je bilo 62.000, ako se ne varam. Dobro, znači Piksija i dalje drži rekord. I dalje drži rekord i mi navijamo za to da rekord bude oboren uskoro. Desit će se to u nekom trenutku, još ne znamo kada, ali svakako dobra stvar kod tih licitacija jeste što nekako privlači pažnju, što je ljudima prvo zanimljiv taj koncept licitacija, što one sjajno funkcionišu, a sa druge strane opet privlači i neke nove ljude koje ranije nisu znali za fondaciju, nisu znali čime se bavimo i naša ideja jeste da ovu priču maksimalno raširimo. Ja bih baš voleo da dođemo do toga da se u svakoj kući u Nišu zna za lokalnu fondaciju, da znaju ljudi ko smo, čime se bavimo, šta radimo, jer mi smo komšije, prijatelji, saradnici, cijela ekipa koja vodi lokalnu fondaciju, rođena je u Nišu, živi u Nišu, ovde smo i prosto hoćemo da nešto korisno uradimo za ovaj grad, jer od početka kad smo krenuli, mi smo i tad znali, kao što i danas znamo, šta sve nije dobro. I onda je lako da mi sad sedimo i da kažemo ne funkcioniše ovo, ne funkcioniše jedno, drugo, treće i da sedimo i da kukamo. To nam nije bila ideja. Ili da kritikujemo, kako mnogi rade. Lako je da kritikujemo komšije, društvo, grad, državu, koga god. To je uvek lako i uvek ćemo naći razloga da to činimo, ali je bolje ako se sami pokrenemo i da kažemo ok, nešto nije dobro, ali ajde da vidim šta ja mogu dobro da radim. I tako smo zapravo celu priču i gradili od samog početka i verujem da je to stvarno i naišlo na dobre reakcije. Ljudi su to prepoznali, uostalom i sama ta činjenica da smo od tih donacija, ajde pričamo o parama jer su one zapravo najvažnije da bismo sve ovo realizovali, od donacije smo uspeli da prikupimo do sada 22.000 evra, što uopšte nije malo i već smo dosta tog novca vratili, imali smo saradnju i dalje imamo sjajnu saradnju sa Trag fondacijom koja nam je prvih 15.000 evra koje smo mi prikupili duplirala. Tako da smo mi praktično 30.000 evra već vratili lokalnoj zajednici kroz te konkurse koje smo organizovali i to zaista nije mali novac. 30.000 za, ajde od kad smo mi raspisali taj prvi konkurs, to je bio mart prošle godine, do sada, to je manje od godinu i po dana, a mi smo vratili 30.000 evra u lokalnu zajednicu. To uopšte nije malo. A šta vam kažu ljudi koji dobiju novac? To su fenomenalne reakcije. Da, zaista. Ja verujem da jesu, ali ima tu i nekih koji ponovo konkurišu, jel? Pa onda se saradnja nastavlja. Jeste. Najveći deo ovih do sada podržanih inicijativa je došao od neformalnih grupa. To su uglavnom ljudi koji ranije nisu nigde konkurisali, zato što i nemaju svoje registrovano udruženje, a većina donatora, uslovno rečeno, traži da imate svoje udruženje, svoju organizaciju. I ljudi su, mnogi od njih, bili zaista iznenađeni, zato što im nikada ranije niko nije odobrio bilo kakav projekat, niko im nije dao podršku, nisu verovali zapravo da će ih neko podržati bez neke veze, bez neke protekcije. I onda su bili stvarno mnogi iznenađeni da smo došli do toga da
čak i vidimo od nekih ljudi koje smo podržali, da vidimo i suze, radosnice zbog tog iznenađenja jer smo im dali podršku. I to su fenomenalne stvari. Pritom mi ovdje govorimo o novcu koji zaista nije veliki. Mi smo htjeli od samog starta da podržavamo neke komšijske inicijative i to je iznos do 120.000 dinara ili 1.000 eura. Uh-huh. To stvarno nije veliki novac, ali je nevjerovatno kakvu energiju to izazove kod ljudi. Da. I da oni reše i da okupe zajednicu, da pozovu komšije, da nešto sami pokrenu, pa su onda prikupljali sami dodatno sredstva jer su vidjeli da ima smisla. Uh-huh. Ili imamo još bolje primere, recimo kada komšije srede stambenu zgradu, dvorište ispred stambene zgrade, pa ovi susedne zgrade vide i kao aha, hoćemo sad i mi. I to je sjajno što izaziva lančanu reakciju. Naša ideja jeste da pokrenemo ljude, ali da na neki način prosto budemo i neki glas koji će uvek biti prisutan i da pokušamo da pokrenemo ljude, da im tražimo da budu aktivni i da sami preduzimaju inicijativu. Mi jesmo tu i kao podrška, mi se trudimo da učestvujemo u svemu što možemo, ali je najvažnije da ljudi koji neku ideju pokrenu, da i oni sami realizuju. Uh-huh. Da budu tu na terenu, da učestvuju aktivnostima, a mi smo tu negde spoljna podrška. I uvek nas raduje kada to nailazi na lepe reakcije, kada se priča dalje širi. Mi smo imali slučaj, recimo, da su se neke grupe su se kod nas javljale kao neformalne. Mi smo im dali podršku, onda su oni krenuli sa radom i shvatili da ima smisla, da mogu to da rade i čak su se i registrovali nakon toga. Pa onda su se formalizovali. Onda su se formalizovali jer su shvatili kao da imaju već kapacitet. Uh-huh. Jer ako vi imate 10-15 ljudi u svojoj grupi koja želi nešto da radi i to su aktivni ljudi, onda imate sigurno kapacitete za neke velike, velike stvari. Dobro je uvek kada izazovemo i neku reakciju i lokalne samouprave i ljudi koji su na mestima donosilaca odluka. Jedan od lepih primjera je recimo bio i prošle godine kada je u naselju Jagodin Mala oslikan jedan mural u tom takozvanom turskom sokačetu. Devojke koje žive u toj neposrednoj blizini su bile praktično u strahu kada prolaze kroz tu ulicu koja je mračna, zapuštena i uopšte im se to nije dopadalo. Javile su se kod nas na konkurs sa idejom da taj prostor srede, da oslikaju neke murale koji će biti živopisni, da pošalju snažnu poruku i onda su se i dodatno angažovale da tu ulicu srede, da očiste, da oslikaju te murale i kada je to dobilo i veliku pažnju medija i javnosti, kada se to žargonski rečeno malo zavrtelo, onda se javila i opština i postavili su reflektore. Da. Što je sjajna stvar, jer zapravo i opština i lokalna samouprava treba da osluškuje potrebe građana, treba da reaguje na ono što su potrebe građana i sjajna je stvar kada mi izazovemo na taj način neku reakciju. Sada je ta ulica sa reflektorima osvetljena i uveče možete slobodno da prođete, a do ne tako davno, do pre nekoliko mjeseci, je bila pusta i mračna i onda su ovo stvarno reakcije koje su dobre, nas uvek motiviše kada vidimo ljude da se pokreću, da daju predloge i da ih sami realizuju. Da. Galerija u Balkanskoj ulici je jedna od stvari koja zaista ovako privlači pažnju mnogih Nišlija i turista, zato što je tu u samom centru grada i nekako je to jedna stvar koja i dalje živi i iz mjeseca u mjesec tamo su neke nove postavke, tu se promovišu možda i neka nova imena. Prosto zaista to jeste nešto što Niš do sada nije imao, jel? Da, nije imao, da. Mezanin galerija u Balkanskoj ulici je sjajna inicijativa i mi smo na to također veoma ponosni jer je to sada prostor koji praktično služi kao mjesto za različite umetničke postavke, naročito alternativne kulture, strip, karikatura, crteži, ilustracije, jer ranije nije bilo mogućnosti da se takve postavke negde češće vide, a ovo je galerija na otvorenom koja radi 24/7. Nema potrebe da kupujete kartu, možete u bilo kom trenutku da dođete, da pogledate izložbu i to stvarno odlično funkcioniše. Uh-huh. To su panoji koji su ranije bili zapušteni u Balkanskoj ulici, sada su sređeni, adaptirani i tu je već do sada održano 10 različitih izložba i to je ogroman odjek imalo. Neguje se tu jedna malo drugačija kultura, jedan drugačiji tip ljudi tu dolazi i gradi zaista fenomenalnu zajednicu. Meni je bilo nekako na početku čudno, a poslije sam se već navikao na to, pitao sam kako je moguće kada bude otvaranje izložbe, pošto uvek bude neki ili muzički sadržaj, ili čitanje poezije, neki prateći program, kako je moguće da dođe 100 ljudi na otvaranje neke izložbe u Nišu. Meni je to bilo nezamislivo.
jer često ni u muzejima ili u nekim galerijama umetnosti nema 100 ljudi kada je otvaranje neke izložbe. Ovde ljudi jednostavno dođu, slušaju muziku, gledaju izložbu, druže se sa ljudima, uživaju i to je stvarno fenomenalno što se ta kultura na neki način neguje i što je to postalo nešto što je sasvim održivo. U početku je bila jedna izložba, pa druga, treća i već ih je 10 održano, a koliko sam eto u kontaktu sa ljudima iz grupe Čaj odličan koja vodi celu tu priču, oni imaju već u planu još nekoliko izložbi i postavki za naredni period, tako da ta priča neće stati. Mi se trudimo i tu da podržavamo koliko možemo, da učestvujemo u svem onome što rade ljudi kojima smo dali podršku kroz ove konkurse i lepa je stvar što, kažem, sve to na neki način živi. Evo, kad pričamo o kulturi, imat ćemo, i to mogu da najavim, nismo pomenuli još jedan jako zanimljiv projekat koji smo sada podržali, a to je obeležavanje godišnjice 40 godina Novog talasa u Nišu. I tu se sada već polako prikuplja građa od te grupe Multivox koja realizuje inicijativu. Oni prikupljaju fotografije, videomaterijale, različite sadržaje, organizovat će veliku izložbu, bit će tu jedan muzički program kao neka vrsta podsjetnika na taj period koji je važan ne samo u istoriji Niša, već i generalno, globalno. I eto, to smo takođe podržali. Imamo neke lepe inicijative koje će zaživeti u narednom periodu. Inicijalna ideja jeste da sve to što smo sada na ovom trećem konkursu podržali bude realizovano do kraja januara 2023. Tako da ima sasvim dovoljno vremena za sve to. Da. I pretpostavljam i za nove konkurse, i za nove licitacije, i za sve te neke nove stvari. Uvek, dakle, to je uvek, nešto što predstoji. Jel? Da. Mi već imamo na računu još novca za podršku nekim novim idejama, prikupljamo još sredstava i ono što jeste realno da početkom naredne godine bude novi konkurs. Nećemo za ovu godinu više raspisivati jer već imamo dovoljno ideja koje se realizuju i možda bi bilo i previše i zahtevno i opterećujuće ako u jednom trenutku podržavamo recimo 25-30 ideja, treba to sve i administrativno voditi, i pratiti i pružiti adekvatnu medijsku podršku, jer mi se trudimo da sve ove inicijative i budu promovisane, da ljudi koji vode te priče prosto budu u javnosti, da gostuju negde na televiziji, da to najave, da pričaju o tome i da na taj način nekako i što više promovišemo te aktivnosti. Jasno. Hvala vam što ste danas bili sa nama. Hvala još jednom na pozivu. Da. Hvala i vama što ste danas gledali našu emisiju. Mi se ponovo, naravno, vidimo sutra u 16:30. Doviđenja. Sistem specijalnih bolnica Dr. Đorić. Dijagnostika i lečenje svih kategorija internističkih pacijenata od sada u još jednom novom objektu. Moderna intenzivna nega, nova ultrazvučna dijagnostika i ergometrija. Najsavremenija magnetna rezonanca za pravovremenu i preciznu dijagnostiku. Sistem specijalnih bolnica Dr. Đorić, sve na jednom mestu. Borova 14 018 571 596. Nemate rešenje kako da obezbedite vašu imovinu? Mi uvek imamo rešenje. Nifon Security. Savremeni tehnički sistemi, najsavremeniji monitoring centar, interventni timovi koji su uvek na pravo mestu u pravo vreme. Sinonim za bezbednost, Nifon Security.
Ajde da idemo tamo, gde internet vozi bez kraja. Gde su razgovori neograničeni. Gde su mogućnosti neočekivane. Hajde da istražimo svet bez granica. MTS. Mreža broj 1 u Srbiji. You get the soul of me, you get me hooked, you got a hold on me, oh, don't you go away, it is your finally. Telekom Srbija predstavlja Premier Ligu na Arena Sportu i svim Telekom Srbija platformama. Nišvil Jazz Teatar predstavlja Balkan Bordello koprodukcija La Mame iz New Yorka i još 15 muzičkih predstava od 5. do 14. augusta. Ulaz besplatan.